Nisam za uvođenje, zato što smatram da je po Ustavu, znači Republike Srbije, svakom zagarantovano građaninu pravo Republike da bira da li će se vakcinisati, da li neće. Prema tome nisam. Znači, ja sam navikla da živim slobodno koji dosad što smo živjeli. A ovo je, znači, ograničenje nečega što nije postajalo dosad. I ne slažem se s tim. Znači, ne možete toliko ljude da uslovljavate da ne mogu da sede ni u restoranu, da ne mogu da odu u prodavnicu, da ne mogu da funkcionišu nigde i da su uslovljeni na ovaj način ovakvim postupkom. Ali da imaju obavezu po zakonu zbog epidemije i zbog sebe, a i zbog drugih, to da. U suštini svaki građanin treba da vodi računa. Ja recimo, na primjer, od početka pandemije ja minimalizovao sam kontakte, susrete u kafićima, izbegavam, znači idem u te javne parkove više, šetam se. Zaista ne znam, nisam uopšte siguran oko toga. Smatram da treba da se vodi kampanja o vakcinaciji, da to jeste dobro, ali ta neka pitanja su meni diskutabilna. To je zabrana kretanja. Morate da poštujete neke određene mere, da se vakcinišete, da se spreči sve to i naravno svoje okruženje da bude u redu. Pa zato što da se štitimo, jer vidite šta sve ovo dolazi, kako ovo vreme dolazi, nemam pojma, već i deca i svi, to idemo sasvim nenormalno to sve. Vidite kako svi opušteno idu sve, a vidite koliko raste i sve to. Sada je to COVID, ali šta je, ali nešto ima, nešto se dešava ovde u nas. Više sam u prirodi, družim se u prirodi sa društvom, znači manje sam u kafićima, nisam svakodnevno izložen. Ovde u Beogradu je takav način života, ljudi svaki dan žive, kafi su ujutro, popodne, tokom posla na pauzi, jednostavno, ne znam što da kažem, teško je ovde tu prodavati tu priču. Sad se tu neki drugi ljudi bune koji nisu vakcinisani da se na taj način ugrožavaju neka njihova sloboda kretanja i onda, mislim, mogu da razumem i njih, a s druge strane, naravno da svi treba da se vakcinišemo i da što pre izađemo na kraj sa ovim.